Tako da nam je najprije bila dostupna Pfizerova vakcina, koja je posebna, zašto? Zbog posebnog načina čuvanja, to je razlikuje, na minus 70 se čuva i ono što je, po prvi put smo mi to, da kažem, ja radim godinama na vakcinacijama, vakcina koja se čuva na minus 70, ali po odmrzavanju, u roku, zato se u roku od 120 sati ili 5 dana treba da se utroši. I mogu vam reći, i nama je to izgledalo u početku jako nezgodno, međutim, Republika Srbija je pripremila sve uslove i zamrzivače u Torlaku. Vakcina se skladišti na Torlaku i odatle se distribuira. Unosi se vreme kada je vakcina odmrznuta, unutar 5 dana, i to je prosto u praksi, mislili smo da će biti teško da se organizuje, međutim, i tekako to može lepo da se, da se iskoristi svaka doza, da ne propadne ni jedna, kada se napravi dobar plan, kada se zna ko će se tačno vakcinisati, zato je i neophodno praviti plan. Što se tiče uzrasta za Pfizerovu vakcinu, ona se daje u uzrastu iznad 16 godina, gornja granica ne postoji. Znači, možda će moći da se daje i kod mlađih osoba, ali nije do sada urađeno dovoljno istraživanja u toj uzrasnoj grupi ispod 16 godina. Što se tiče indikacija, već smo naveli ko treba da je primi, može da kažem, ove indikacije su infekcija, da se spreči infekcija, COVID infekcija. A kontraindikacije su ograničene na bilo koju vrstu alergija koju imate. Ako imate trenutno akutnu bolest, akutnu respiratornu, ako imate povišenu temperaturu, kao i sve druge vakcine, znači febrilna stanja i trudnoća i dojenje, kao i alergija na prethodnu dozu vakcine. Pošto se možda do sada niko nije primao ovu vakcinu, ako se desi, a daje se u dve doze, sa razmakom od 21 dan, moći će, znači, da se zna, ako neko pokaže blagu alergijsku reakciju na prethodnu prvu dozu, neće smeti da primi drugu. Što se tiče ostalih kontraindikacija i drugih ograničenja, ova vakcina nema, a praćenje neželjenih reakcija je po metodologiji koja je nama, svima lekarima koji izvodimo imunizaciju, obavezna po zakonu. Ono što se pripisuje najviše Pfizerovoj vakcini, da najviše daje, kao i sve i ove ostale, bol u ruci na mestu uboda. Zatim može da se javi zamor, glavobolja, bol u mišićima, ali povišena telesna temperatura, otok, crvenilo, mučnina, povraćanje i ostale reakcije. Sve je to, da kažem, ja radim sa, kao okružni koordinator sa svim vakcinama. Skoro kod svake vakcine stoji, postoje te opisane neželjeni efekti, ali neki se javljaju ispod 10% datih vakcina, neke ispod 1%, neke su učestale, neke ređe. Tako da u ovom procesu masovne imunizacije registrovat će se svaka neželjena reakcija koja se prijavi, znači treba da se prijavi, a za sada mi od početka imunizacije nemamo prijavljene teže neželjene reakcije.